Zdravo svima, nova partija, novi zove, novi zazivač, zazivač mi je Daniel, već sam igrao s njim, ja mislim, ne znam kako sam prošao, šta je ovo, evo, neki Aljekin, ma neće da ulazim u te varijante, nisam baš siguran. Nisam baš siguran, pošto sam imao dugo noć, dugo noć, dugo noć, dugo noć. Bilo je ono, za pokoj duše i tako dalje. Umro moj drug Bora. Rekao sam ja. Zdrav život. Zdrava hrana. Nema pušenja, nema alkohol, nema ovog, nema onog. Pa naravno. Ajde, bole me glava, ali teram. Ajde, hoću da izguram. Zdrav život, a onda sve bolesnije. Šta je ovo? Aha, ma G4 bato, cepaj napred, pa u veliki bunker. Ili da odigram skakač na H2, pa F4. Preuzim lovca, pa onda F4, na primjer, otko znam. Je li odigrao ga? Nije. Ajde, Daniel, što razmišljaš je? Ma F4. Ako mi uzme lovca, G5 i viljuška. Šta je, dik si tišina? Šta sad odigrao? Šta sad odigrao? Glava mi boli. Ma F5, bato, F5. F5. Branim lovce i napadam. Ne dam ti tog lovca. Ne dam ti, neću u rokadu, ali ti ga ne dam. Treba mi. Zašto mi treba? Ne znam, treba. Sviđa mi se da je tu. Ma nemoj, da ti otvorim topa, a? Ma jok, bre. G6, bre, G6, G6. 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 Ajde, H4. H4. Jaj, nije dobar potes. Uzmem iskakače. Pa bi da šah na H4 i uzme mi je. Gotovo. Uzimaj tog lovca, bato, dok je vreme. I ajde napred. Teraj napred, ovaj se nije snašao. Ajde, Danil, bre. Ima vremena, ko ćeš minuti? Gde ode topom, jebem ti čokanje. Uzmimo, bre, to na G6, bre. Šta te briga? I otvori liniju. Ovo sam brzopleto odigrao, brzopleto sam to odigrao, je. Brzopleto. Da, neskutno. Joj, kako glupo. Se uzme skakačem na G5 i mogu... Damom! Šak, bre! Ode dama, a? Jeli? Ode dama, bre! Ode dama, šta ćeš sad onim? Šta god odigo, predaj, reko, odoh u veliki bunker. Lepa slika. Da, odigrao bi lovac
E2 i u veliki bunker i onda je u problemu. Kad je već odigrao naopako. Krivi potez odigra. Umesto da uzas kakačem, uzao damo. Teo da menja, nema menjenja kod mene. Nema. Ima na ovaj moj način. Hvala što pratite kanal. Pozdrav do sledeće partije.